Što se tiče 2014. godine, sada već sa sigurnošću možemo reći da je godina pozitivno završena. Završni račun još nije gotov, on se radi do juna ove 2015. godine, ali sudeći jer i po kvartalnim izveštajima koje smo imali za proteklu godinu, već vidimo da imamo jednu solidnu, lepu dobit koja će iznositi možda i 60-70 miliona dinara, što je bilo neobičajno u prethodnim godinama, znači u 2012. godini i 2011. godini. Čistoća nesumnjivo ide velikim koracima napred, stala je potpuno na svoje noge i očekujemo u 2015. godini još bolje poslovne rezultate. U 2015. godini planiramo da proširimo svoju delatnost, želimo da pođemo u prigradske mesne zajednice i da u prigradskim mesnim zajednicama počnemo da sakupljamo čvrst komunalni otpad. Naravno da to ne možemo da uradimo sami, zato nam je potrebna saradnja lokalne samouprave. Lokalna samouprava upravo i ovih meseci radi na tome da se menja skupštinska odluka, da se kupe dva smećara, takozvane smećara, znači govorimo o kamionima, koji će jeli da rade te poslove u sastavu Čistoće i zelenila i da obilaze prigradske mesne zajednice i tamo prikupljaju, odvoze i deponuju čvrst komunalni otpad. Nažalost, do sada je situacija takva da mi u prigradskim mesnim zajednicama prikupljamo čvrst komunalni otpad putem tipskih vreća. Ja ne bih sada uzimam za primjer druga naseljena mesta van Subotice, van grada Subotice, ili Užeg jezgra. Uzet ću moju Kelebiju. Kažem moju Kelebiju jer sam rođen na Kelebiji, kao jer i moji preci, i mislim da imam pravo da govorim o tome. Mi Kelepčani, a ima nas 2400 na Kelebiji koji stanujemo, nažalost, potrošimo svega 2000 žutih vreća u toku godine. Pa se onda sa pravom postavlja pitanje gde završi sav taj čvrst komunalni otpad, a znamo da u Srbiji se dnevno po glavi stanovnika proizvede od 0,8 do 1,2 kg čvrstog komunalnog otpada. Dnevna, jel, da kažem. Ono što sa žaljenjem mogu da konstatujem je da ga mi Kelepčani bacamo u šumu. Bacamo ga u šumu, bacamo ga u presušeno jezero Kelebijsko i tako dalje. Ako je situacija takva kod nas na Kelebiji, plašim se da, ili znam da je situacija takva i u mnogim drugim selima oko Subotice i vangradskim mesnim zajednicama, gde nam se konstantno stvaraju divlje deponije. Da li ste sa tim problemom se obratili komunalnoj policiji da malo pojačaju nadzor kada je reč o Kelebijskoj šumi? Da, jesmo. Mi se, kad god nastane imalo ozbiljniji problem, javljamo i komunalnoj policiji i komunalnoj inspekciji. Oni rednosno rade svoj posao, izlaze na teren, sačine zapisnik, često odlaze u akcije, pokušavaju to da spreče, ali više problema tu imamo. Grad Subotica, nažalost, nema dovoljno komunalnih policajaca, a i ne može se, svi problemi se ne mogu rešiti samo represivnim merama. Mnogo puta se, jeli, preventivnim merama, drugim merama, mogu postići bolje rezultati nego represijom. I sistemskim rešenjima. Tako je. Kada je reč o odvoženju smeća iz prigradskih naselja, kojom dinamikom planirate da se to radi, da li to da bude jednom nedeljno kao što je u gradu ili kako? Upravo tako, planiramo jednom nedeljno da pođemo u prigradske mesne zajednice i da povezemo taj čvrst komunalni otpad kao što ga radimo i u gradu. Istina da ga u gradu radimo na mnogim mestima i na mnogim lokacijama i van programa. Nama to nije plaćeno, a radimo ga samo u cilju čistije grada, u cilju onoga da smeće ne ostaje na ulicama i u cilju onoga da otklonimo posledice nedovoljno dobrih odluka koje su nošene
po pitanju sakupljanja, odvoženja i deponovanja otpada. Istina da mi i sada odlazimo u prigradske mesne zajednice, jednom nedeljno radimo to, skupljamo tipske vreće. Naravno da iz onoga što sam rekao malo pre se vidi da je to, da kažemo, neko nesrećno rešenje, nije dobro. I upravo je to razlog da želimo da pređemo na ovaj način sakupljanja otpada. I mi odlazimo takođe u mesne zajednice jednom nedeljno, gde obilazimo sve naše prave potrošače, odnosno pravna lica, to su firme, jeli, koje nemaju obavezu da to rade putem žutih, odnosno tipskih vreća, nego su one isto kao firme u gradu predviđene da plaćaju to putem površine, korisne površine gde se proizvodi i stvar otpada. Najavljena je rekonstrukcija javnih i javno-komunalnih preduzeća. Da li je kod vas na neki način planirana nova sistematizacija radnih mesta? Kako stojite kada je reč o kadrovskoj strukturi? Znam da je bilo otkaza. Čistoća nije čekala donošenje novog zakona o radu. Odmah smo sami krenuli u reforme. Prvi korak koji smo uradili je bio da ukinemo službu inkasiranja na taj način da se ona isplaćuje putem određenih omladinskih zadruga. To je nama stvarilo dodatni rashod od 16 miliona dinara godišnje. Pošli smo u kancelarije, odredili ljude i uputili naše zaposlene još pre godinu dana da faktički za vreme radnog vremena za jednu platu, samo za onu platu koju dobijamo ovde u preduzeću, odrade i taj posao inkasiranja. To je bila jedna isto od velikih mera štenje, a ujedno i preraspodela radnika onih koji su, da kažem, sedeli u kancelarijama i možda nisu bili dovoljno angažovani na svojim poslovima. Drugi deo, da kažem, oko sistematizacije je tako urađen da su mnogi isto kancelarijski službenici, odnosno ljudi koji su više bili vezani za kancelariju, upućeni u proizvodni deo firme. Upućeni su u radnu jedinicu higijena, zelenilo, radnu jedinicu deponija, tako dalje, imamo mi tu jazir, selektivni centar i gledali smo da ih uposlimo što više možemo. Na taj način smo uspeli da sačuvamo svih 305 radnih mesta i smanjenje radnih mesta, broja radnih mesta u čistoći nije bilo. Nažalost, kao što ste pomenuli, otkaza je bilo, ali otkaza je bilo pre svega zbog upotreba alkohola, otkaza je bilo zbog neredovnog dolaska na posao i mislim da u dva slučaja je bilo otkaza zbog što smo neke radnike uhvatili u, ajde moram tako da kažem, naravno, uhvatili smo ih u krađi. Znači, tu je stradalo 16 radnika, na taj način su dobili otkaz. Ja kažem stradalo, jer je meni sada njih, na neki način njih žao što nisu poslušali odmah u startu upozorenja od strane rukovodstva preduzeća. Oni su svi bili upozoreni na vreme da shvate da su sada došla neka druga vremena i da ne možemo svi zajedno da se na taj način odnosimo prema preduzeću i prema radu. Ko to nije shvatio, taj više nije ostao preduzeću. Ono što sad mi u narednom periodu moramo da uradimo je sledeće. Polovinom decembra smo dobili uredbu Vlade Republike Srbije u kojoj piše da moramo 6% zaposlenih otpustiti, 6,5% zaposlenih otpustiti do juna meseca u odnosu na 2013. godinu. To konkretno znači da ćemo mi 21 čoveka, odnosno 21 zaposlenu osobu morati otpustiti, ali pre svega opet iz
da kažem, tog administrativnog dela. Kako će se to odraziti na poslovanje? Pa, znate šta, kad čovjek razmišlja na duže staze, onda može sve da se amortizuje. Mi trenutno imamo od 305 na zaposlenih, 250 radi u procesu proizvodnje. Onih 55 je, da kažemo, administracija, ali administracija po znakom, sad ili po znacima navoda, jer znate kako je, morate imati portira, tu je direktor, zamjenik direktora, kadrovska služba, obračunska služba, služba plana i analize i tako dalje. Ali, odlazak ovog 21. zaposlenog do juna mjeseca 2015. godine će bukvalno na neki način i to da prepolovi. Mi smo naše sljedeće rješenje. Ono se ogleda u tome da ćemo mi od 1. jula ukinuti i ovu službu inkasiranja koju imamo iz stalnog reda zaposlenih, iz kancelarija, uputit ćemo građanima račune putem pošte i onda tu službu faktički jeli ukinuti. Tako da će preduzeće moći sasvim normalno da funkcioniše u narednom periodu, da to previše ne oseti, a da sa druge strane ne bude ukinuto ni jedno radno mjesto koje je uvezano za proces proizvodnje. To je rešenje. Kako teče proces naplate do sad? Pa dobro, dobro, proces naplate kao i u cijeloj zemlji. Uvek je novac problem, uvek je naplata problem. Mi smo specifično preduzeće i nemamo, da kažem, te poluge u svojim rukama kao što to ima, ne znam, Elektroprivreda ili Vodovod ili... Znate kako je to, kada kući ne platite struju, dođe tamo neki pa vam to isključe. Kada ne platite vodu, dođu pa vam bombiraju vodomer. Ali kad ne platite smeće, šta onda? Ja kao javno preduzeće, mislim, naravno, Čistoću izradila. Ali privatni izvršioci? To imaju i Elektroprivreda i Vodovod i svi ostali, pa ne mogu da se naplate u dovoljnom procentu. Onda zamislite tek mene koji ne mogu ništa da isključim, a imamo i jedni i drugi privatni izvršitelji i treći. Ali dobro, ja bih ovom iskoristio ovu priliku da pohvalim građane Subotice i da im se zahvalim, jer veliki procenat građana Subotice, pogotovo tu mislim na fizička lica, plaća i uredno izmiruje svoje obaveze i samo na taj način, ako ćemo mi kvalitetno odrađivati svoj deo posla, a oni izmirivati te obaveze koje mislim da nisu prevelike što se tiče računa javnog komunalnog preduzeća Čistoće i Zelenilo, samo na taj način možemo imati jednu kompletnu celinu i dobro funkcionisati u gradu. Pravna lica? Sada oko pravnih lica nam je malo problem. Tu imamo jedan broj preduzeća koji se nalaze u stečaju, jedan broj preduzeća koji su bukvalno pred gašenjem, jedan broj preduzeća koja su u blokadi i tako dalje, i to nam predstavlja, da kažemo, najveći problem. Naravno, ovi ostali plaćaju. O kojoj su mi duge reči? Da vam kažem, u ovom trenutku potraživanja Čistoće su tri puta veće od dugovanja, a imali smo, jeli, nedavnu situaciju da su četiri puta dugovanja bile veće od potraživanja kada je državna revizija otišla iz preduzeća, a to je bilo pre godine i po dana. Prošle godine je mnogo toga urađeno da bi azil ponovo proradio. Pokazalo se ubrzo da kapaciteti nisu dovoljni, da ga treba proširivati. Tu ste imali neku značajnu podršku grada, da li ćete računati na podršku grada i nadalje, kada je reč o tom i kolika je u suštini potreba da se taj azil proširi? Tako je. Radi se o sledećem. U prošloj godini je osposobljen takozvani prljavi deo. To je onaj deo kada se psi nađe na ulici ili neko hoće da ili donese psa i preda ga u prihvatilište, i to je taj karantinski, da kažemo, deo. I on je u prošloj godini osposobljen uz pomoć lokalne samouprave i naravno samog preduzeća
čistoće i zelenilo. Nažalost, ti smešteni kapaciteti u tom takozvanom prljavom delu su mali i mi opet na neki način imamo, a nemamo dozvolu. Znači, o čemu se radi? Ne možemo pse iz takozvanog prljavog dela da prebacimo u čisti, tamo gde su, jeli, gde je predviđen njihov stalni boravak. U ovoj godini je grad Subotica, a i čistoće i zelenilo, pokrenulo akciju da se konačno taj azil, odnosno čisti deo, i završi. Planirana sredstva u ovoj godini su 15 miliona dinara za izgradnju takozvanog čistog dela, a planirana sredstva u 2016. godini su 10 miliona dinara, znači zbirno 25 miliona. To će biti dovoljno novca. Sada kada dobijemo građevinsku dozvolu, očekujemo bukvalno za nekih dobrih mesec dana i građevinsku dozvolu i u međuvremenu ćemo raspisati javnu nabavku za izgradnju čistog dela i možemo očekivati, sad bi sa sigurnošću mogu reći, u toku leta da ćemo i konačno dobiti potpuno, jer da kažem, tako da kažem, potpuno tu dozvolu, gde ćemo imati jedan sigurno u okruženju najmoderniji azil. Ja je ovo bi sada iskoristio i priliku kada ste ovde, da možda vi i vaše kolege dođete i u ovom stanju, kako mi je sada azil, vas pozivam, kao i građane, jeli, da sasvim slobodno pogledaju kako je stanje u azilu, kako su i ovi objekti koji imamo uređeni i naravno ono što je najbitnije, u kakvom stanju su nam psi. Da li je u očekivanoj meri zaživelo udomljavanje pasa? Da li ima interesovanja? Ima. Samo u proteklih, ne mogu reći godinu dana, pošto smo sada jeli prešli u 2015. godinu, ali da kažemo za dobrih pola godine, od jeseni 2014. pa do sada, smo udomili 47 pasa. 47 pasa je udomljeno vrlo, vrlo lepih, umiljatih životinja koje su uredno vakcinisane, čipovane, urađena je socijalizacija preko Kinološkog saveza, tako da mislim da se u azilu sada sasvim drugačije gazduje i to je bio razlog da ja i uputim poziv kako vama, tako i javnosti, da slobodno pogleda u kakvom stanju azil i naši psi. Grad će vam ove godine izaći u susret na taj način da više nećete plaćati zakup prostora. Tačno je. Mi smo na ranoj jedinici deponija u ulici Albe Šimića imali jednu površinu koja se godinama i godinama uzimala u zakup od jednog fizičkog lica gde je naš parking. Znači, naša teška vozila, naši smećari i sva mehanizacija je zbog skučenosti prostora bila godinama parkirana na nekoj privatnoj njivi koja je preuređena u parking i ti troškovi mesečni nisu bili mali. Sada je proglašen tamo javni interes, prošla je kompletna procedura i očekuje se ovih nedelja i kupovina toga placa. Tako da će to biti još jedna nizu ušteda koja će olakšati poslovanje preduzeća. Bilo bi interesantno reći par reči još o zimskoj službi. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo obavlja zimsku službu na teritoriji grada Subotice, na svim putevima i putnim pravcima koji nisu državni. Na tim putnim pravcima je li radi to Voj put, sva okolna naselja, gradske ulice, trotoare, biciklističke staze, i tako da je javne površine održava Čistoće i zelenilo. Hvala Bogu, ove godine nismo imali previše snega u gradu, ali ipak tamo za vreme jednog Božića i drugog i oko nove godine bilo je padavina, bilo je ozbiljnijih intervencija prema Ljutovu, Đuđinu, Bikovu, Gabriću, Novom i Starom Ženiku. Uspeli smo te putne pravce da održimo čistim, nije bilo prekida u saobraćaju, imali smo i sada imamo sasvim dovoljnu količinu i goriva
i rizle i soli. Mi po zakonu mora da imamo do 15. marta u službi zimsku službu, jer ona mora biti u pripravnosti. Mi ćemo to ispoštovati, to je još par dana. Nadam se da ovde neće biti ozbiljnijih problema, mada vidimo da ih na jugu Srbije i tekako ima. I mogu samo da poželim i građanima i mojim zaposlenim da nam svaka godina prođe kao ova što se tiče zimske službe, da nema bilo kakvih zastoja. A kako stojite sa mehanizacijom? Što se tiče mehanizacije u javnom komunalnom preduzeću Čistoćnica Danilo, mogu sasvim slobodno da vam kažem da stojimo dobro. Sve naše radne mašine, kamioni, takozvani avanti, mali traktori i ostale mehanizacije je potpuno ispravna. Ono što je sada problematika u preduzeću je ta što je ta mehanizacija dosta stara. Mi smo, znači, bukvalno sa našim majstorima pojedine kamione rastavili u najsitnije moguće delove, izvršili očišćenja, farbanja, ugradnje novih delova, znači kompletno smo ih na neki način, mogu reći, reparirali i na kraju opremili adekvatnim gumama da bi oni mogli da rade. Znači svi su dobili nove gume u toku zime, zimske, u toku leta, letnje gume. I mi, što se toga tiče, funkcionišemo i radimo bez problema. Ali ono o čemu moramo razmišljati je opremanje. Moramo zanavljati tu opremu, jer i ovo što smo sada popravili ne može da traje 10 godina. Ovo je neki prelazni period, godinu, dve, tri, u kojima ćemo moći sasvim normalno da obavljamo, izvršamo naše radne zadatke, ali onda će doći period kada naprosto oni neće moći više da rade. Tako da, u prošloj godini je grad Subotica odvojio 9 miliona dinara kupivši traktor sa svom opremom, kosačicom, tarupom, sa kojim radimo putne pojaseve. Sve ostalo je kupila Čistoća u smislu kupovine dva takozvana kamiona podizača koji služe za podizanje ozbiljnijih tereta, upravo kada su prolećne i jesenje akcije na snazi. Kada radimo prolećnu akciju čišćenja, često nam se dešava da ljudi iznesu, kada ruše nešto, pa taj kontejner bude težak i po 4, 5, 6, 7 tona. Mi nismo mogli sa malim podizačima to da podižemo. Ono nije moglo da ostane ili na javnoj površini i kupovinom ova dva kamiona, velika, teška podizača, smo rešili taj problem da možemo i takve kontejnere da odnosimo i lagiramo taj otpad na gradsku deponiju. Kupili smo i takozvanu korpu, ona nam služi u zelenilu. Korpa može da se izdigne na visinu od 21 metar, što nam je jako bitno, i upravo sa tom korpom smo odradili aleju maršala Tita, platane, uradili smo mnoga visoka stabla koje nismo mogli u proteklih par godina da radimo u gradu iz prostog razloga što korpe nije ni bilo koja može na tu visinu da digne. Ujedno tu korpu koristimo i kada je potrebno za skidanje ledenica sa visokih objekata, tako da u toku zime smo mogli da intervenišemo i da nam građani budu bezbedni, da se ne dešava da neko ide trotoarom, a da ledenica padne sa krova i eventualno ga povredi. Kao preduzeće, uspeli da kupimo i 4 putnička automobila u prošle godine. Mi automobila gotovo nismo ni imali putničkih. Svodilo se na Zastave 101 stare po 20-25 godina, koje su bile u izuzetno lošem stanju, nebezbedne za vožnju, tako da sad svaka radna jedinica ima po jedno novo vozilo da bi mogla da funkcioniše, da se radi. Takođe, u ovoj godini planiramo da kupimo autocisternu, znači to je cisterna koja služi za prskanje i polivanje ulica, koje služe za navodnjavanje, odnosno zalivanje travnjaka, živih ograda i tako dalje. I planiramo kupovinu još jedne korpe, istina manje, korpe do 16 metara, koja će biti i treća korpa u sastavu našeg preduzeća i što će mnogo olakšati poslovanje u radnoj jedinici Zelenilo.
Tako da rukovodstvo preduzeća razmišlja o zanavljanju mehanizacije, a ona dva smećara o kojima smo pričali, koji treba da pođu u prigradske mesne zajednice da sakupljaju čvrst komunalni otpad, oni su planirani gradskim budžetom.